Pevačica Maja Marijana rešila je da se novim hit singlom vrati na estradnu scenu. Numera nosi naziv Balkan Fiesta i crnokosa pevačica od nje mnogo očekuje. Nisam se ja nešto našla sad u tim nekim reperskim vodama, ali eto, vredalo je pokušati. Zanimalo nas je da li ova pesma reflektuje njen muzički izraz za 21. vek. Uopšte nisam razmišljala o tome, da li će pesma biti više za dijasporu ili ne, mada znam da tamo razni MC, DC i ostali nastupaju više nego pevači. Na numeri Balkan Fiesta, za koju je snimila i spot, gostuje je MC Miloš. To nas je prilično iznenadilo, budući da je, kako smo saznali, reč o sinu njenog nevenčanog supruga, Mladena Šmakića. Ova pesma iznenada ali nastala. MC Miloš je meni to ponudio još prošle godine. Imao je gotovu pesmu, ali je hteo da tu neki deo otpevam ja. Miloš je Mladenov sin iz prvog braka, a u spotu se pojavljuje i Majina i Mladenova 11-godišnja ćerka Milica. Kad budete gledali spot, ima je mali kadar gde ona igra, a ona odlično igra. Ali sad, eto, nismo htjeli sada tu privatizujemo statiste i učesnike. Otkrila nam je da je ovih dana najviše zanima upis na tečaj nekih borilačkih veština. Dobro, razmišljam da treniram tekvondo, ali to je ovako baš, ja mislim, sport za žene. Ali uglavnom imam svoju instruktorku i tako u teretani malo sa njom, neki fitness trening i traka recimo. Volim to brzo hodanje na traci i to mi je dobro. Na Balkanu do zore žurke traju. Ekskluziv će i dalje pratiti dešavanja u Majinom burnom, emotivnom i poslovnom životu. Za svakog ima mesta, na Balkanu je svaki dan fiesta.